Domaćine, dobar dan. Dobar dan. Kažu mi ljudi da dođem kod vas, vi ste najgore prošli. Jes. A šta ovo ispumpavate? Pa malo voda došla. Je do metar i pol. Metar i pol? Pa nije metar i pol, metar. To je ova... Ne, od tamo skroz. Od tud? Od tuda je došla. Ja sam sinoć bio Rasnica Pasjač. Da. Ima li veze ta voda koja je odnela tamo put? Da, to dolazi iz Pasjač, šta je reka, tu je pre ne znam koliko godine, pa je išla je kroz blato. I sad su gore zakrčili, ne znam šta je bilo. I ona se izlila i ovde skroz sve potopila. Pre nego obiđemo, kažite mi u čemu je rešenje, kako, gde je rešenje? Rešenje treba se, da, ili da se kanal da se proširi, da se produbi, ili da se napravi drugi tok reke. A reka gde izlazi? Kako se zove ta reka? Pa Blatska reka, ne znam. Blatska, to je ova i tu što prolazi? Da, da, to je ta. Ona da. Ide tu iza tamo. Od tuda pa? Da, od tuda. I ona kad nadođe, projuri i izađe tamo na put? Ona, da, izađe na put tamo kroz Cerovik, tamo se izlije kroz dvorišta i dođe sve ovde. Ovo sve je Cerovik, je li tako? Da, sve je Cerovik. Kažu da je Cerovik isto pod vodom bio. Jeste, jeste. Hajde da mi pokažete. Pa jeste uspeli da izvučete malo vode? Pa do jutra, do pola četiri. Dobar dan, prijatno. Dobar dan, dobar dan. Evo, pogledajte šta je ovde. Jao. Sve ti. U kuću? Da. To su ovde zabrzivači, sve kompletno. Sve pod vodom? Sve, sve je tu bilo pod vodom. A dok je bila voda? Evo, vidi se. Tu, ovde. Je do 10 cm. Ovde. Zadi imate sigurno? Sve. Baš tu. Baš to odleta, ali to je ona je tamo skroz. E, muka da se radi. To je sve voda bilo. Evo da je bilo voda. Tu. Evo. Do ovde, evo. I tu sve voda. Sve. Sve, podmine, sve. Drva pod vodom. Sve, sve. Tu sve mašine, podrumi, zamrzivači. Evo, pogledajte. Gledaj šta je u podrumi. Ja... Upali svetlo. Stoka? Stoka, sve smo prebacili tamo i tamo je bilo u vodu. Evo, tu su bile svinje. A gde ste ih sklonili? Evo, gde, evo do gde je bilo. Do ovde. Tu, evo, kukuruz, žito, sve pod vodom. Evo. To je sad vlaga ušla. Evo, gledaj tamo gde je bilo do ruba. Da. Evo, gledaj gde je bilo. Kod svinje sve. I svinje su bile pod vodom. Dobro sad, da vas pitam. I prođe ova voda tako, propasti vam svu muku i šta? Evo tu još to. Evo pogledajte ovo. Da ne ulazim više, sad sam se umazao. Evo pogledajte tamo, samo pogledaj, vidiš kako je bila voda. Vidiš da je ovo crno sve. Da, da. Evo tu je bila voda. Ima li nade da preko mesne zajednice ili ne znam kako, da vam se nadoknadi makar deo štete. Hm? Ne znam. Molim? Stvarno ne znam. Ne znam ko će to da nadoknadi. Ono što je ironija, to je da ovo nije prvi put. Ovo je do sad možda od kako sam se ja radio, od prvi put mislim da... Ma ja svake godine tamo dolazim, kad bude na putu. A vi dole dolazite, da, ovde da. Je naj, ovde prvi put dolazim, ovde rekli su mi... Neka... Evo gde je bilo voda, evo. Evo. Vidi se, da. Evo, do tu. Evo. Jeste izvlačili ili si i polako po... Izvlačili smo. Izvlačili. S tri motora i posle su došli iz vatrogasne službe. S jedan, četiri motora, jutros do pola četiri. A iz vatrogasne službe bili? Da, jesu. Bravo, jeste ih zvali ili... Ne, nismo zvali. Zvali su, ne znam ko je zvao. I gde izbacujete tu vodu? Na ulicu, pa tamo, kroz ovaj kanal što ide, pa ide u reku. Da.
Evo vidiš da još ima voda ovde. Neću se povući. Još izbacujete? Ne, ne izbacujem sad više. Sad nema zašta, ovo kad je to nam je... Završili ste. Hoćete li da pišete neki zahtev za nadoknadu? Šta da pišem? Ko će to da nadoknadi? Pa ovo su velike štete. Mi smo navikli, non stop smo u vodu. Druže moj. Pa šta da radimo? Evo gledaj, gde evo vidiš dojde do voda. To su drva stigla do tu. Pogledaj podrum. Podrum, da. Ovo je sve u vodi? Sve kompletno. Kako se zoveš, prijatelju? Boban Stanojević.